sa svojim roditeljima ka mestu u kojoj rade sa toliko toplino opisao na početku, u jednom malom fići krenu da provedu letnje ferije i u jednom trenutku, prolazeći kroz Bosnu, Radetov tata zaustavi tog fiću u kojoj su oni jedva stali i dugo, dugo stoje bez prava nijednog člana porodice da se obavesti šta je razlog tom iznenadnom zastoju. Brat i ja smo imali jedan karton na kome smo zapisivali koga smo sve pretekli usput. I onda dva čoveka na biciklima, jedan traktor, jedna zaprežna kola i tako dalje, ni jedan automobil naravno. I onda smo došli do te livade gde su ta goveda pasla i on je ukočio, inače išao, leteli smo 60 na sat ili 50 i on je kod, šta je bilo? Pa slušaj sine, kaže, kad se ova zaobadaju bosanska goveda, tu ništa nije sigurno. Mnogi su igrali futbol, malo njih se našlo u nekom romanu. Da, eto, da. Pa ne, treba znati prave ljude.